koliko puta je povećana opasnost od karcinoma, koliko puta je povećana opasnost od izmene genetskog materijala, koliko puta je povećana opasnost od promene ćelijske opne, znači to nije uopšte bezazleno. U jednoj osnovnoj školi u Valjevu roditelji, profesori i komšije zabrinuti su za zdravlje dece, koja bi uskoro mogla biti izložena štetnom zračenju. I ta bazna stanica bi praktično bila u učionicama osnovne škole Andra Savčić koja ima 1000 đaka. Ovo nije usamljen slučaj. Međutim, za postavljanje ove bazne stanice, pored njihovih glava, ovi ljudi saznali su potpuno slučajno. Videli smo u novinama unapred da će biti javna rasprava u opštini, niko nas nije ni obavestio, iako je to 10 metara od naše učionice. Za ovo kratko vremena koliko sam ja sa građanima pričala, oni o toj informaciji nemaju pojma. Znači, to su neki ljudi koji su danas bili roditelji u školi, komšije koje nam pomažu najčešće oko školskog dvorišta preko noći i tako dalje. Znači, niko ne zna. Naravno, osim 1000 đaka u ovoj školi, svi su ugroženi. Kažu da je na javnoj raspravi objašnjenje kompanije bilo na neki način uvredljivo za prosečno inteligentnog korisnika interneta. Naime, rečeno im je da ta bazna stanica samo malo utiče na raspoloženje. Ako je verovati studiji koji su radili proceni uticaja na životnu sredinu, ta studija, mi smo počastvovani što ćemo imati priliku da imamo baznu stanicu tu u svom dvorištu. Jednostavno zahtev škole je da ne bude tu, jer u svim zemljama, pa i čak i u nekim gradovima u Srbiji, je zabranjeno u blizini škola postavljanje takvih antena. Govorili su o potrebama njihovog profita koji treba da bude uvećan, ali opet postavljam pitanje, a u jednoj siromašnoj državi koliko košta lečenje građana koji će biti oštećeni, to košta mnogo više nego i drugo. Ja mislim da je to mnogo značajnije za budućnost ove zemlje nego jedna bazna stanica. Ako grad ne bude imao sluha, obratit ćemo se roditeljima. Tu je 1000 učenika, znači 2000 roditelja, pa valjda će doći familija, tetke, bake i ostali, pa 100 zaposlenih u školi. Ja mislim da je to valjda dovoljno za grad da ima razumevanja. Neki ljudi sa sličnim problemima protestovali su ispred vlade. Neki roditelji računaju koliko će im deca biti izložena zračenju. Deca su tu 4-5 sati, svaki dan, tu je 1000 učenika od 8 sati do 6-7 sati. Od najbliže učionice toj anteni nema ni 10 metara. Neki drugi ljudi računaju koliko će zaraditi. A kako će računati oni koji odlučuju?